Ja volim svoga bića polutminu, što daje mojim čulima dubinu. U njoj se kao iz pisama starih moj život jednom već proživljen žari u preboljenu odmaknut daljinu. Iz nje se toči u mene saznanje da imam dosta prostora pred sobom za drugoga života večno tkanje. I kad sam ko drvo, čije granje šumi negdašnjem dečaku nad grobom i čiji koren prostirku mu plete. Drvo, što ona ispunjava san koji je dečaku daleki dan izgubio u pesmi punoj sete.